Dobar dan ili dobro veče, želim, ovde je Karolj ponovo i danas sam vam pripremio jednu novu lekciju. Danas ćemo se baviti gramatikom, više konkretno poređenje prideva i priloga u engleskom jeziku. Kao što vidite, gospodin Žarko je sastavio kratke i dugačke i nepravilno poređenje. U mađarskom jeziku to izgleda malo drugačije. Možda nekima će biti sve jednostavnije, bar se ja iskreno nadam. I radit ćemo posle i lične zamenice. Pa hajde da krenemo. Kao što vidite ovde, što se tiče poređenje prideva i priloga, kratki pridev i dugački pridev, u engleskom jeziku slow, slower, the slowest, ali zato dugački pridev interesting, more interesting, the most interesting. Toga u srpskom jeziku nema, ne postoji baš na taj način, kao u engleskom, pa tako ni u mađarskom. Ili kao što vidite kratki prilozi, I talk slowly, I talk slowlier, I talk slowliest, ja pričam sporo, ja pričam sporije, ja pričam najsporije. Pa hajde vidimo kako to izgleda u mađarskom jeziku. Evo ovako. In lošu voljok. Sad ću da boldujem, vidite. Ja sam spor. Ili, kako, ako idemo reč po reč, ja spor sam. In lošu voljok. Onda, šta se dešava? Ono in uvek će ostati. Ja i voljok sam. U ovom slučaju. I samo će se lošu pretvoriti u lošob. To znači sporiji ili sporija. Zavisi ko govori. Ma, i onda, kada dođemo do najsporijeg, ili najsporije, onda to izgleda ovako. In voljok o leg lošob. Dakle, lošob, i samo se doda ovo leg ispred. I, kao što vidite, menja se red reči. Znači, nije više, kako Mađari kažu, ja spor sam, ja sporiji sam. I onda neće biti ja najsporiji, nego ja sam najsporiji. In voljok o leg lošob. Vidite, drugi primer ovde, erdekeš, to znači zanimljiv, znači in erdekeš voljok, onda naravno in erdekešeb voljok, i na kraju in voljok o leg erdekešeb. Ja sam interesantan, ja sam interesantniji i ja sam najinteresantniji. I onda kada dođemo do kratkih priloga, znači ovde smo govorili ja sam spor, ja sam spor, ja sam najsporiji, e sad ja govorim ili pričam sporo. Onda to ovako izgleda. In lošon besilek. In lošon besilek. Ja sporo pričam. In i besilek pričam ostaje. Menja se naravno lošu, bit će lošobon. Znači nije lošob, lošob je sporiji, ali ovaj dodatak on i posle n, vidjet ćete, to određuje kako. Znači dobije se taj, da kažem, pridev. To jest kratki prilog, izvijem se. In lošobon besilek, i na kraju, po istoj logici, in besilek oleg lošobon. Dakle, kada je u pitanju najsporije, ja govorim najsporije, e onda dolazi do promene reda reči. Najviše zbog same logike i smisla onoga što želimo da kažemo. Da sam ja taj koji najsporije govori. Onda isto tako, još jedan primer za in erdekešen besilek. Ja zanimljivo ili interesantno govorim, pričam. Ja govorim zanimljivije ili interesantnije. I na kraju, in besile kolegi erdekešeben, ja govorim najinteresantnije. Isto u ovom trećem obliku se dešava promena red reči. Evo, pogledajte ponovo, nije toliko komplikovano. Onda da idemo dalje, što se tiče nepravilnog poređenja, znači good, better, the best, dobar, bolji, najbolji, little, less, the least, much more, the most, za mene isto, bad, worse, i the worst. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda u mađarskom jeziku. Jo, dobar ili dobro, job, bolji, i legjob. Ono što je bitno, znači, ono što treba da naučite je, ako
uzmete prvu reč dobro, dodaje se, ajde kažem, duplo b ili ob ili eb, zavisi sve od samoglasnika koji su u osnovi reči, i onda dobijete ju, job, leg, job. Ono što je bitno, ovo leg, to je naj. To na srpskom je naj. Znači, dobar, bolji, najbolji. E, vidjet ćete ovde. Kiči, ili kiš, ili kiči, u ovom slučaju ja ću da koristim kiči, ko mali, kišeb, manji, i leg kišeb. Dakle, ako znate već ovaj drugi oblik, ko manji, onda ćete samo ubaciti leg ispred i bit će lekišeb, najmanji. Isto tako vidite ovde. Šok, to je puno, mnogo, šok, tb, lek tb, tu se dešava neko, ono, promena, da kažem, neće biti šokob i lek šokob, ne, to je nepravilno, kaže se šok tb, lek tb. U ovom slučaju ima tako par nepravilnih primera. Zatim, ros, rosob, legrosob, loš ili loše, kažem, loš, loši i najloši. I recimo još jedan primer, mese, meseb, legmeseb. Daleko, još dalje i najdalje. I to bi otprilike tako to izgleda što se tiče nepravilnog poređenja. Zatim, teo sam da pričam malo i o zamenicama. Kao što vidite ovde, myself, yourself, himself, herself, itself, dok to him, her, it nema u mađarskom, jel te, ne postoje rodovi, ourselves, yourselves, themselves. I kako bi to u mađarskom izgledalo? Evo ovako. Ovde ću malo detaljnije da objasnim. Obratite pažnju. Engem, mene, téged, tebe, őt, njega ili nju, minket, nas, titeket, vas i őket, njih. Što ovo znači pored mogomot, mogodot, mogat, mogunkot, mogotokot, mogukot? To je oblik koji znači sebe. Znači, neću da kažem ja brijem mene, nego ja brijem sebe. I to je mogomot. Ti, ne kažeš ti briješ tebe, ti briješ sebe. Samo što u srpskom jeziku će uvek biti sebe, može svugde da se stavi, u istom obliku. E, u mađarskom se to menja, nije isto sebe ako mislim baš na sebe ili na nekog drugog, da neko drugi misli na sebe, tako da će to da se menja. Eto, to je dodatno što treba da se nauči. Mogomot, mogodot, mogat, mogunkot, mogatokot, mogukot. Hajde vidimo to kroz primer kako izgleda. Evo recimo, borotvalkozom. Šta znači borotvalkozom? Brijem se. To je sve. Nisam stavio ni ja, samo borotvalkozom. Kada se stavi ja, onda je to to. Ostaje sve isto, samo eto, ja se brijem, ili ja brijem se in borotvalkozom. Međutim, kada stavimo ja brijem sebe ili sebe brijem, onda će biti in mogomot borotvalom. Jer borotval kozni, ono koz, je zapravo to brijati se. A ovo je brijati sebe. I onda ne treba ono koz, kao što vidite. Tako da neće biti in engem, nego će biti in mogomot borotvalom. Jer je u pitanju, znači ja brijem sebe. I onda, to se koristi mogomot, mogodot, mogat, mogunkot, mogotogot, mogukot, kada ja nešto radim sebi. Da li volim sebe? Ti voliš sebe, on, ona voli sebe, mi volimo sebe, vi volite sebe, oni vole ili one vole sebe. Onda to u mađarskom ovako izgleda. In seretem mogomot, te sereted mogodot, ü sereti mogát. Mi szeretjük magunkat, ti szeretitek magatokat, i ők szeretik magukat. Znači, to je bitno da se stavlja. Sebe. Jer svako sebe voli. Ne kaže se
ja volim mene, ti voliš tebe. Međutim, kao i u srpskom, sad ćete vidjeti na desnoj strani, znači kad ja kad kažem in seretem mogomot, ja volim sebe, to je to. Mada, ako ja volim tebe, onda in seret lek tiget. Vidite, onda već ide tiget. In seretem üt. Vidite ovde üt, njega. Ili nju. Znači, in seretem mogomot, ja volim sebe, samog sebe. In seret lek tiget, ja volim tebe. I in seretem üt, ja volim njega ili nju. E, ovde je malo interesantno, in seretem mogunkot. Tako bi trebalo to da zvuči. Znači, ja volim nas. Nas sebe. Nepravilno bi bilo reći in seretem minket. Jako je nepravilno. Morat će se reći sebe, pošto sam ja deo ovaj, te skupine, mi je pričam o nama i ja sam deo nas, tako da onda će opet biti sebe, ali nas sebe. Zato će biti in seretem mogunkot. Iako to ovako jednom, ajde kažem, Mađaru, kao što sam ja, zvuči čudno, mi bi možda koristili inseratemo čopotunkot, ja volim naš tim, na primjer, ili tako dalje, ali ovako bi trebalo to da izgleda, mada nećete često čuti taj izraz da ja volim nas. Jel da? Onda drugo lice i treće lice množine, kao i u jednini, in seretlek titeket i in seretem üket. I tu ima razlike oko glagola. Jer ja, ako volim sebe i ako volim njega ili nju, ako volim nas i ako volim njih, onda će biti seretem. Uvek. Jedino se menja, bit će seretlek dva puta, kao što vidite ovde, drugo lice jednine i drugo lice množine. Da će biti seretlek. I to će biti tako, recimo, ne znam, ajde sad da koristimo nešto malo onako grublje, na primjer, ja mrzim sebe, ja mrzim tebe, in, recimo utalom mogomot, utalom üt, mrzim njega, utalom mogunkot, mrzim nas, utalom üket, njih, ali će biti onda, neće biti utalom teged, nego utalok teged i utalok titeket. Tu se dešava jedna promjena, ali to vremenom ćete osjetiti. Samo da znate, eto, da se tu i glagol menja po potrebi i po logici. I onda za kraj, zamenice neodređene, kao što u engleskom ima somebody, anybody, everybody, preći ćemo i to jednostavnije u mađarskom, nije uopšte komplikovano. Mi imamo voloki, volami, to je neko ili nešto, i to je to. To može da znači, evo, somebody, someone, to sve može da se kaže kao voloki. Nema dodatnih komplikacija. Voloki, volami, neko, nešto. E sad, okarki, barki, ili okarki, ili barki, ili okarmi, barmi, to je zapravo kogod, ili šta god, u suštini, ovde je prevedeno za, u suštini, anybody, anyone, iko, svako, može i tako da se prevede. Okarki, barki, ta razlika je očigledna, mada mnogi, čak ni Mađari to ne znaju, ja sam u nekim prethodnim videima to objašnjavao, ali samo da bacim, znači, okarki je u suštini, u bukvalnom prevodu, kogod, barki, isto. Ali, okarki je, bukvalno možda bude bilo ko, neodređene opcije postoje, barki je, recimo, ima pet ponuđenih opcija i onda može biti bilo ko od tih ponuđenih opcija. Okarki je malo širi pojam, tako i za okarmi, za bilo šta, da, bukvalno za bilo šta, za predmet. Šenki je niko, šemmi je ništa. I na kraju mindenki, svako i minden sve. I to bi zapravo bilo to. Eto, možete da naučite eto ove izraze i u suštini možete da ih ukombinujete onda sami u rečenice. Nije to ništa toliko
komplikovano. Toliko od mene za danas i vidimo se sljedećom prilikom. Sve najbolje, pozdrav!